Iz Gradske uprave Pirot pozivaju građane da i ove godine učestvuju u programu participativnog budžetiranja za 2025. Na ovaj način građani imaju mogućnost da direktno učestvuju u kreiranju budžeta slanjem ideja za uređenje mesnih zajednica, ulica, zgrada. Grad Pirot je iz budžeta izdvojio 1,5 miliona dinara, kaže za televiziju Pirot Ivana Malinović, načelnica Odeljenja za privredu i finansije. Što znači da svi predlozi koji pristižu od strane građana moraju nekako biti u tom maksimumu od 1,5 miliona dinara. Takođe, naglašavam da predlozi moraju biti jasni, konkretni, da se odnose na određenu parcelu, ulicu, da sadrže opis i neki cilj šta se želi postići, znači u toj samoj lokalnoj zajednici. Ove godine novina je što smo proširili, da kažem, ovaj naš proces time što smo imali jedan sastanak sa svim predsednicima mesnih zajednica i seoskih i gradskih, u pitanju 65 mesnih zajednica. Odziv građana je uvek bio dobar, ističe Ivana Malinović, i očekuje ovoga puta veći broj predloga. Predloge građani i meštani mogu dostavljati i putem anketnog listića koji se nalazi kod predsednika mesnih zajednica na sajtu grada i u uslužnom centru ovde u gradskoj upravi, i kada ga popune mogu ga predati ili predsedniku mesne zajednice u svom selu, u svojoj mesnoj zajednici, ili poslati putem elektronske pošte na adresu elizabeta.jelenković@pirot.rs ili ubaciti anketni listić na mestu predviđenom uslužnom centru. Posle predviđenog roka za prijavu predloga, Komisija za participativno budžetiranje izabraće one za koje građani u daljoj fazi realizacije programa mogu da glasaju. Na kraju građani će glasati od predloženih 5-6 projekata manjih koji će se naći na tom anketnom listiću, i to što budemo odlučili zajedno, to će se naći u sledećem budžetu. Rok za dostavu predloga je 19. septembar. Inače, grad Pirot ovaj projekat realizuje od 2016. godine.